Kako je istakao na konferenciji za novinare Obrad Turković, član upravnog odbora Pokreta za naš grad, u Srbiji zadnjih 25 godina postoji ustaljeni obrazac ponašanja da svaka struktura vlasti postavlja na rukovodeće mesta svoje ljude. U Kragujevcu, kako je rekao, od promene vlasti poslednja 3,5 meseca nije došlo do bitnijih kadrovskih promena. Sadašnja gradska vlast želi da uvede novi model političkog ponašanja, koji podrazumeva pre svega stručnost i zalaganje za razvoj institucije u gradu. Kako je rekao Obrad Turković, član upravnog odbora, to je upravo ono za što se Pokret za naš grad zalaže. Evo, mi želimo prvi da povučemo nogu u tome. Ajde da se ponašamo na novi način. Ajde da izbacimo taj obrazac ponašanja 90-ih, gde je podrivanje ili organizovani oblici ljudi koji prave te buntove, se izbrišu više. I da profesionalizujemo kako preduzeća, tako profesionalizujemo i politiku. Da to ne budu lični odnosi. Da ne znači da neko treba biti nekoga jer vam se sviđa, jer vam je dopadljiv, ili zbog toga što ga mrzite, nego da li dobro radi posao. U Pokretu za naš grad istakli su da ovakav obrazac ponašanja treba da bude primer za sve političke činioce kako u gradu, tako i u Srbiji, kako bismo, kako kažu, odmakli i suštinski promenili sistem koji je ostao od 90-ih godina.